Ljudi, da li treba svaki put da postavim isto pitanje? Ne. Šta hoćete? Meni kao i obično. Znači, svima kaf, okej. Ovako, ljudi, potrošit će biti bolje da nosite više svoje šolje. Da ne moram da perem svaki put ove vaše. Hej, Fibi. Da? Mogu da popričamo? Možemo? Sa mnom ili sa mnom? S kom hoćeš? Sa Fibi i Rachel. Evo moment. Imam super ideju. Koju? Ovako. Znate onu devojku Emily koja se Da, druži sa Rossom? to ona od mog šefa neka, ne znam Da. šta. Čula sam da, mislim, Emily mi je rekla da njeni kao prijatelji će igrati onaj meč. Znate nešto? Ragbi? Da, ragbi. Pa smo, Cool. pa je meni pala ideja što ako mi ubacimo naše dečake. A što mi da ne igramo s njima? Pa mislim, možemo. Ja se slažem. Pa, hoćemo onda. Može, samo moramo prvo da im kažemo. Okej, idemo. E, da, haha. Hej, Likuše. A? Čekaj, zar ti nisi Rachel? Da. Pa zdravo! A ti si? Ja sam od tvog šefa otac. Da, čao. Devojke, bešte vamo. Okay. Hej, ljudi. E, molim. Igramo ragbi. Šta je to? Ođoj. Čekaj, ja ću da ti objasnim, Joy. Znači, to imamo Ne, mi... mi ćemo, ti ne znaš da objašnjavaš. Znam da objašnjavam, nemojte da prekidaš meni moje dinosaurovska pitanja. Slušaj. Ne. Dobro. Znači, to je ono sa loptom i bacaš vamo tamo i malo srbaš. Trebaš da prebaciš loptu na drugi kraj terena. A, dobro, razumem. Okej, kad ćemo da igramo? Može odmah. Moram prvo da naučimo, tako da vidimo se za koliko, čekaj se setim. Vidimo se sutra. Sutra, mi ćemo naučiti za 15 minuta. Drago mi da te vidim kako pokušavaš. Vidjet ćemo. To će tako. Ma, nemaju šanse da pobede. One su devojčice, mi smo dečaci, mi smo mnogo jači od njih. One će kasnije ići i plakati zato što su izgubile 50:0. Rose, mislim da ovo malo previše shvataš. A, to su samo devojčice. Ajde, pusti se, čoveče. Okej. Napokon se stigli. A što je nas imala šolja? Ne znam, zaboravila si. A Monika, malo ti je stan u haosu. Znam. Šta, sela si se? Da. Jedan. Da si renovirala, šta si radila? Renovirala. Cool. Rachel, hoćeš da se presvučeš iz toga? Da. Hoćete by the way čaj ovaj koji sam već napravila? Ne, hvala. Ovo nije dovoljno fashion, fashion, no. No, no, ovo pijama, no. Možda, ne, ovo nije uopšte za mene, mada možda. Ti se presvuci to. Lepo stoji. Ne, ne, ovo ne mogu da nosim. Fibi, ćeš ti ovo? D. Ne, Zar stoji ti ne? lepo. Stoji ti lepo. Ovo pijama opet. Ovo je delo. Neki duks. Ovo može. Ne. Može. Ne. Ne. Ne.
Ne, Rachel, smiri se. Ne. Okej, da, ja ti biram. Eci, peci, ti. Ne, nisam još izabrala. Možda, ali neću. No, no, okej, sve sam izabrala. Da li je ovo? Što stanite tu? Ne. Ovo? Pa... Ovo? Mislim da ti je ovo prvo. Da, slažem mi se. A koja torbica, ova ili ova? Pa, koja bi? Ovo ima više mjesta. Tako da ova, ona slaže mi se. Ovo zelena mi se više slaže. Ok. Devojke, ajde, moram da se spakujemo. Idemo u teretanu da vežbamo za... U teretanu? Da. Ali ja nisam godinama vežbala. Pa sad moraš. A šta, kao da ti vežbaš svakog dana? Šta? Ajde baš, udari me najješće što možeš. Baš si slabo udarila. Monika, možda plačeš, znam da sam jako trenirao već godinu dana. Dobro. Čekaj malo da dičem. Dobre. A sad mi daj da spakujem. Moj telefon, hvala što si ga držala. Hoćeš ti vodu? Možem. Phoebe? Da. Šta ćeš ti? A, ništa. Treba ti nešto. Idemo ponesi ovako. Makar peškir za tuširanje posla. Tuširamo se? Tamo da, pa nećeš biti znojala. Ali šta ako tamo ima nekih dečaka? Jel otvoreno? Rachel, nema. Bože. Nema, Phoebe, ne brenim. A sada hajde, mi ćemo da se uživamo. A da, treba nam strunjače. Hajde, požurite. Hej, nemoj ti mene da požuruješ. A pogledaj prvo svoj stan pa mi reci, pola ti je prazno. A izgleda koja se ne znam šta desilo ovdje. A, da, pa rekla sam ti, renovirala sam sve. Da, ali stan, kako ti izgledaš, super si. Okej, hajde, sad sedite. Sad ćemo naručiti malo stvari za ragbi, za vežbanje tehnički. Hajde. Neka neko uzme, molim vas. Laptop. Hej, jeste vidjeli onog čoveka ispred našeg, ispred vašeg stana? Ne znam zašto, stoj tamo. Ko sam joj, šta radim ovdje, brnemo već. Uj. Okej, mislim da otiš. Okej, čekaj. Znači, šta može da bude dobro za naš stan? Šta vi mislite? Hej, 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 vidjela sam, ima da se naoruči nešto za teretanu, pa možemo ovdje da treniramo. Naravno, pa to sad radimo, Phoebe. O. Okej, treba nam još jedna strunjača, Phoebe, tebi. Treba nam jedna lopta, dvije lopte. Za... Treba nam one najjače tegove. Uzet ćemo od svake vrste. Uzet ćemo jednu loptu. Steper? Steper, da. Dobra, Phoebe, svaka čas. Šta još možemo? Dobro, to je to.